Santany. Long bitch was starting to Santana look at me. Sorry. Čeka da će Bog zdravlja u 8.45 i vidimo se tamo. JetBlue.com. Srećemo u svjetlo. Mislim ovo sjatlo ko kada, okolo je veće. Treba nešto dogovorim, ne? Ne znam, kao teba ima šifa da se uđe. Kao bar, ali nema glasne muzike, samo sedneš, ne smeš da stojiš, lepo se obučeš i kuliraš i pita te bartender šta ti se sviđa, koje ukuse voliš i onda što mu kažeš, on ti napravi piće. Nikad nisam bio. Čujem da je cool, to je tu Capitol Hill, možda se vidi. Evo, ušli smo u divnu gražu. Evo, najzad smo pošli na skijanje.
Znači, ne gledaj. Kad Dima ne može da se dogovori sam sa sobom, jebi ga, tri dana mu treba da se... Otišao je da doručka i onda se usro, jebi ga, ne može. I usro sam se za 2 minuta, eto. Please drive to highlight... What the fuck? Okej. Evo, pokušamo da nađemo iza... Ovo je Dimin kraj. Evo, pokušamo da nađemo izlaz odavde. Najbrži put do skijališta. Treba će na jedno sat i po vremena, a sada je 10:49. 9:48. Stvarno? Što ne navijaš sad? Sad će daylight saving za delju dana. Pa ne, tato, nećeš da navijaš sat, jel? O jebote, mislim, stvarno. Ako sam mogao 6 mjeseci, ne znam, jedio sat. Evo prvi put. Ovo prvi put, eno ga ču. Šta se ti? Ja se koncentraš na nebo, ti se koncentraš na šta god hoćeš. Znači ja mogu samo da se opustim i da uživam, jeli? Pa mislim dok se... I ovako izgleda put u Washingtonu, šuma s leve strane, šuma s desne strane, šuma ispred. Tako izgleda ceo Washington. Tako izgleda ceo Washington, što kaže Rima. Tako mi izgleda na poslu. Šmatom. Evo, treba da idemo gore na planinu, pogledamo. Welcome to Salta. Vozač Dima. Evo me. Bravo na gore. Nice. Zamisli ti ko Steven dođeš i vidiš tako nešto. Ajmo. A i on je našao pas u pičku vatre neko gore. Evo nas u podnožiju, Sky Komiš, ride, food, evo ga Dima, istrčao i da se slikamo. Ovo je sada video. Ja se stiknem da se usadim po čemu. Nije valjda, došlo do toga. Snimaš, a? Snimaš. Nije li stivno? Neko se slikaš. Parking? Boga mi je Skyline, evo stigli smo parking ako hoćeš, kad bi se vezali. Evo nas, stigli smo. Dima je trenutno u patikama. Nije ponao cipele, zaboravio jutros. U žurbi. I ovdje su staze. Lijevo. I imamo desna staza. Cool. Vidjet ćemo. Ko preživi, pričat će. Go.
Evo ga Dima skija. Ajde, ajde. Ne mrš. Ajde. Ajde. Ček, stavim rukavicu. Dušan ide. Skija. Skija prvi put. Tamo. Ajde. Ljudi. Ljudno. Ima pao za moj. Nisam. Ta-da! Dima i ja na dvosrdečnici. Penjamo se gore na vrh. Evo Dima. Evo me. Napolje je sve belo. Snijeg je malo mokar i mekan. Juče je padala kiša, pa onda se snijeg malo rasklasio i težak je. A ovdje je zadnji put ratrak prošao pre 100 godina. Mislim, dutaba snijeg. Ovo će budi. Ha? Ovo će bude interesantno. Dobar nagib, a? Evo kako je to nagib. Nije moj. Dobar, dobar. Ovo je zajeban. Evo ga Dima na snijegu. Dolazi od ozgo. Ne ovaj što vozi spust, nego onaj što vozi gore, lepo. Dečko u plavom. Tako, tako je. Jeeeej! Jesi ga pobedio? Jesi ga! Sad, trkao si se s njim. Pa budale, sve kako se zaleteo je. Ovo je da brozi. Cool. O, šta mi stupiš? Evo, zaslužena vruća supica iz konzerve. A? Zaslužena vruća supica iz konzerve posle skijanja. Delicious. Završili smo za danas. Jeste za danas. Sutra onda idemo. Da, da, da. Ne bih rekao. Jedi, jedi. Ne bih rekao da ćemo ići sutra.
toliko dugo nismo išli na skinje, na jedno 5-6 dana, ovaj, uopšte mi nije, ne vjerujem da bi mogao sad odem na 5-6 dana na skinje, ne bi izdržao ja to. Ja nije bilo smo išao 5-6 dana na skinje, kako je došao sad. Ne bi izdržao. Ali stvarno ne bi izdržao. Vraćamo se. Lepo nam je bilo. Lepo smo se iskijali, nekoga bole noge. Nekoga ne boli ništa. O, toko mlad. Nekog je mlad, evo na putu nas čeka magla. I neki kijamet. Kiša je počela da pada na kraju. Evo, ovi su izašli nešto da snime. Verovatno ovo što ja gledam. Ops. Gledaš ovamo da sam. Tak. Šta radi on? Slučajno. Jebem li ti, lebarnik? To mogu ja da gledam, a ti ne možeš gledaš. Jasno. Šta kamatarišeš? Pa jebi ga sad. Jebi ga. Pusti se jebavi, mali. Još sad nema to. Ovo je divina zgrada, tu je pored autoput iznad njega. A ovdje je ova pekara preko puta. Nije loše, ima dobar lebac. Ovdje je pekara. A, oće, oće. Ovo je Dima. Ovo sam ja. Za promjenu. Ovo je neki restoran drugog puta. Mora neki Tajland. Za razliku od ostalih 365 dana u godini, evo danas je vreme predivno, sunčano, dole jezero Union. Lepo vreme danas, obećali su sunce. Ceo dan. Ja da plivam, neću. Evo neko je napravio neku zen skulpturu ovdje. Ovo je Lake Union. Malo ispod Diminog ovog apartmana. A ovo su kuće na vodi. Ali bukvalno kuće na vodi. Mada ovaj prvi ovdje vjerojatno ima temelje dole u... U stvari svi oni imaju temelje. Da, da. Ništa na puta, vi pokusili su kuće. Da. Ne bi mogli, da. Ovo je ovdje baš lepo. Viš ovaj prvi napravio view na lake, dok ovaj drugi nije došao. Jel to je? Ne bi se, sad nemaš više view na lake. Ali ovo je lepo napravio, vidi. Yes, super. I još gorimo u terasu. Super. Pa da, to smo bili ti i ja. Nam, bili smo... Eto. Bili smo ti i ja, sjetim se kad smo išli i sad... ne znam da se ti sjećaš kavez za Belog Medveda. I... taj kavez gleda tamo prema Nebojšinoj kuli. Znaš. Top, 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 top. Izađe Beli Medved napolje. Jeste, sjećam se. Na Dunče. Provukla se valjda negdje jebni, jebni gdje. Izađe. Izađe, izađe.
krov dimine zgrade napravljen da bude kao mesto za sedenje. Ovo tamo je Seattle grad. Ovo je njihov toranj, kao što je toranj navali u Beogradu. Zove se Space Needle. A ovo ispred je Lake Union. Iznad je autoput. A ovo je dima koji izjeo ceo baget. Ja. Koji smo kupili za ručak. Pre sleta je jedan avion na jezero. Danas je lep dan. Sunčan. Evo ovdje je kod Dime ovaj jezero, sa njega poleću ovi avioni mali. Turistički. To su ovi turistički, jeli Dima? Pa... Možda i nisu. Čekaj, čekaj, zagrevamo se. A počinje... Dima svoj prvi... Trčanje, prvo trčanje oko jezera, 6 milja. Evo ga, zagreva se na semaforu. A da se mi vratimo, a? Ja sam naravno ponovo biciklu. Da ću da vozim biciklu, a on će da trči. Lako, zamorit ćeš se, lako. Da idu tako brzo. Ovo mogu skakuće. Nisam ti ja pojena. Ovo je bilo dobro. Dosta. Ajmo, ajde 10 klikova dole. Beži. Pa se zagrevinje, 10 klikova. S klikova mogu 40, čale. Trčanje ne mogu. Samo 40? Ja sam tvojim godinama mogao 10. Ne zajebavam, sad ću ti kažem. Čekaj, čekaj. Čekaj, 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 čekaj. E, tako. Ajde. Ej, a možeš ti to malo lakše? Čekaj. Thank you.
koga mi brzo trčiš, evo ti. Polako, polako. Dok ja tako brzo da vozim. A evo, ovo prešli smo prvih 10 metara. Mene već boli dupe. I ovako jedno 6 milja. Vidimo se na prolaznom vremenu posle prve milje. Evo nas na prvoj milji. Evo nas na 600, idemo sad nazad. Jebi ga, znaš šta? Film dozvoljava sve. Razumeš? Sve je dozvoljeno. Ti stvarno veraš da je Chuck Norris nepobediv? Pazi. Čujete ovog slona što trči za mene? Što je probudio komšiluk dok trči. Dimo, moji da sratimo na early bird special. Eno pice. Happy hour. Happy hour. 9 in the morning. Nije da ima jedini koji trči, ima ih ovdje više. Važi to. Evo, dotrčali smo do... Ovo je druga milja. Dotrčali smo do Space Needle. Ovaj toranj čuveni. Evo smo na trećoj milji. Još 3 milje i vraćamo se. Levo. Ovdje? Da, ja mogu da okrenem. Lepo je pići. I pešački mostić. Ja da li mogu? Naravno da mogu, ako promašim stub ovaj. Evo nas preko mosta. Ima tu raznih stvari. Kao brodić. Lepo. Evo jedna zgodna debela. Vozi rolere. He doesn't like wheels, huh? She hates wheels. Oh, I know. Me too. Evo vi ovdje mi radionicu za pravi čamac, kajak. Eto Dima, možda mi se pridružiš. Ko nema šta da radiš. A ono je tamo preko puta. Dimi na apartman. Dimo, kaži nešto, sine. Neću. Dobro.
Dobro. Dobre dima, evo te, evo. Ovako ne može ni banana da trči. Čuješ, sesto? Hajde, dođe, se trkamo. Ni banana ne može da trči ovoliko. Baci otrovi sebe. Tako mala. Lepo. Interesantnih stvari ovdje ima. Opet kući na vodi. I s ove strane. Interesantno je. Vidim, vidim. Zašto? O, to je izazov. Evo nas blizu mosta, ono što smo videli. Odeš kod lekara, proveriš da li mogu da trčim. Proverit ću posle. Pa, na, čuješ što ti ja kažem. Svi sportisti čujem, znam, imaju... Čujem, ali kao i uvek ne slušam. Pa znam, ali trebalo bi da slušaš. Vidiš posle. Vidim, vidim. A, ovaj mali plavi. Ovo ćeš peške da gledaš. Nemoj da pričaš. Da, ovo, uz ovo. A ima i stepnici, čarci se. Hvala, zekiš. Ja sam malo kočio naglom prednjom kočnicom, pa sam malo pao preko bicikle. Nadam se da sam snimio. Sad idemo desno, jeli? Idem po kojim. Prati ove što voze. I, šta misliš koliko ima? Ja sam pola.
odande. 2,5 možda. Od onih dimnjaka, tamo. Pa se trčao skroz okolo jezera. I onda si ti skršio tamo kod mosta. Tamo sam se ja skršio kod mosta. I onda smo došli sad ovdje tačno na brdo. I onda ćemo do onog mosta, pa još malo. Pa oko. Do kog mosta? Aha, tamo ima još jedan. Da. Ali ovdje je cool, gdje bi, bi žurili? Obuci to, uci to da se da skroz rukave, da se ne ladiš. Da ti kažem, treba da poneseš nešto sa sobom, je, znaš, kad staneš, kad se odmaraš, da možeš da obučiš, znaš. Ovo što je lepo, čovječe. Ovdje se ovako se vidi cijel svijet na divu. Ti je bio ovdje, jesi? Rekao si mi si bio. Nice. I one kuće tamo su super. Šta je bilo? 3,6. Uuu, pa ne možeš da znaš. Piše za Lake Union Park, gdje ja živim od prilike 2,4. Aha. Op. Dole. Možda je uda pravo do moje kuće? Da, uda pravo, jebem ti alab, zvuči! A znaš zašto, čeji čiji je most, znaš? Ulazimo polako u ciljnu završnicu. Eno je dimina zgrada dole. Znači, napravili smo cijel krug oko Union Lake-a, što je oko 6 milja. A razlog svemu ovom trčanju je što je Dim obećao devojici da će s njom da trči polumaraton koji iznosi oko 12 milja. Morat ćemo da vidimo. Ljudi svašta običavaju djevojkama. Polako bre, šta? E, šta ti je mladost? Ode on. Ovaj snimak ćemo da stavimo na YouTube. Umjesto lepo da idemo u restoran. Nisi za je. Ovdje trčimo. Sadaš ovo onaj tvoj? Tvoj da je dokažem? Da je dokažem da si trčao? A vjerujem je ona, možda.
Evo, ima trči do ulaza u apartman. Malo streč. Dišemo, dišemo. Relax. Polako sad, diši malo. Dovoljno je jedno. I previše. Tebe je ovaj patik i bolje da spobili. Pičko. Pa ne znam si zajebavaš. Dobro. Bravo, majstore. Five. Good job. Da, to je pogled iz aviona. Prvo smo se ukrcali. I čekamo da poletimo. Sad tada im je bila vrlo uspešna. Imali smo puno zabave. Proveče smo otišli na pivo do restorana bez njega. Sutra smo otišli na skijenje. Zatrli se to šest uveče. Spremili kopu. Nismo izlazili nigde, imali smo bili u sobi, svirali gitaru, pričali. Jutro smo izašli u šetnju, a onda je Dima odlučio da trči 6 milja, oko Union Lake. Ja sam ga naravno pratio na bicikli koji sam pozajmio njegovu cimera. Sve u svemu bilo je super. Sad čekamo nazad povratak u LA. Sve je storovanje. Aj. Santa Barbara.